svi se slažemo da multietnost postoji, da ovde su i Srbi, i Albanci, i sve nas neći ista muka. Sve na više omladina beže iz opštine, sve nas je manje i manje, ako ovako nas sve nastavi ovaj rad, vrlo brzo nećemo imati potrebe da otvaramo škole, nego ja se nadam da će otvarati staračke domove i da umesto socijalnog programa uputimo majkama, a mi ćemo uputivati starim ljudima, jer neće imati koje da ih čuva. A kad sam rekao da je majka, nijedna srpska majka nije vrednija od albanske majke. Niti albanska majka vrednija od srpske majke. Znači svaka majka hoće da očuva deti, da ga prati, da je tu negde pored njega, da poraste, da uči školu, da se oženi, da završi vojsku, da se oženi, pa da radi, pa ona tu bude dobra baka. E, to je naš cilj, tu srpska desnica vidi u tome patrijarhalno vaspitanje, očuvanje porodice, očuvanje tradicije, da svako može da slavi svoju slavu u svoju kuću, da ove svoju njivu, da čuva vekovno ognjište, da se druži sa komšijama, to je uličenje. Razgovarat ćemo i o programu srpske desnice. Da ne dovodim vas u nezakonu situaciju, da sad objašnjate šta je neko drugi, odnosno Mišalac je htio da kaže, ali moram to da vas pitam. Vi ste bili na tom skupu. Jeste. Šta mu je to trebalo? Jeste li očekivali takve reakcije? Ne, nisam očekivao, ali znate, ja mislim da je Miša Vacić govorio o tome zato što... O kome je on zapravo govorio, ako možemo to da objasnimo? Ne, hoću samo prvo da vam kažem, mi još nismo ni bili formirani. Nama je već bilo napisano da ćemo mi da posvađamo Srbe i Albance, što tu u tome prvo dok sam ja ovde u Bujanovcu, čovjek iz naroda, ja svakom danas s Albancima pijem kafu i družim se. Znači, ja garantujem da se nikada mi iz srpske desnice s Albancima nećemo svađati, nego ćemo graditi Bujanovac. A bit ćemo servis građana, bit ćemo servis građana, a nećemo biti nečije sluge i toga. Ako bi sada znači. Predstavnici, da kažemo, ovde su u publici predstavnici srpske desnice, čućemo njih i nešto kasnije, kao i svako ostali iz publike koji ima nešto da bi dobio u kom trenutku, može da se javi. Tu su kolegi sa mikrofonom.